na niego, prawda? Не до Бога на смородин, алло! Као не сексу не уле, нема. Ина кури за... Ина кури, иджа от кути кри кој држи. Ја сам разла... Ај реци, ај реци, да што... То ќе фамили? Не е ми фамили, али ја знам. То ми е сестра. Мајке, Огне, Нјембу, Разе, Рената и Мишо. Да, да. То ми е фамилија. Ja nismo familija. Nismo. Ove, znam ja radila za nju butiku, vodila joj Instagram. Ozmjeno, zato sam tebi rekao da imam, da mi fali, nisam promijenu njih, nisam promijenu radiš. Znači, znaš ima. Ona je ona čustona sad. Luda kao noga. Ima ona dva butika. Ima. Dugo oni to drže. Da, da. Riko se zove. Čak i Olja, sada živjela sa njima i nastavljala njihove stvari. Viš koliko je mali svet? Ja, jesi. Koliko je mali svet. Ali dobro, dobro, što mi najbitnije. Nisam da... Inače, mi se razočarao tu ko bi glavom u zid, sad. Jesu, da. Šta treba? Ulje. Ulje, da ti otpravam nešto. A gdje ti ulje? Tu bi trebalo da. Bi trebalo da. Nema ga. Tu treba se strane. Ga ima? Ima, ima. Nemam pojma. Hvala. Tušira se valjda.